objasniš šta je bilo ispod tog pokrivača. Jel ste imali bilo kakve dodire? Evo kao Jelena i Uroš u zatvoru. Nije, kao Jelena i Uroš u zatvoru. Ona Jelena što me u garderoberu dirala, što me negira, pa se uvjeri u ESU da je to bilo tako, pa mi se počela smiješati. Ne bi zna, nema se ništa, znači nije nikako i bilo dodira kad ne bi smjelo da bude. Nisam nikakav lažu, ležali jesmo pod pokrivačom, poljubio se na obraz, tu smo se malo, volamo reći, ponadirali po rukama, ono, ali ništa, to strašno nije. Znači, ništa, baš ništa strašno da bi se oko toga nešto pravilo. Ja nisam taj tip, ja mogu sad izjaviti šta god, pa da se priča, nisam taj tip, znači, ali da jesam da ležao pod pokrivačom, jesam. Diskrecija strogo za garanta. Ne znam zašto ima potrebno da kaže da se ne sjeća nešto ili poljubica ubrada da se ne sjeća i da je prijalo tada društvo crno. Ne znam zašto ima potrebu da laže. Luka, sad ti je rekla ono kako je banje, tako sjećanje. Pa ja znam, Bebica, ti si prvi rekao, ne, sad stvarno istinu govori, znači Bebica je prvi rekao, ja to nisam rekao, nemoj ulaziti u krevet, molim te, da ne bi bilo nešto s nami, je muda, jel tako bilo Bebica? Tako je, zbog Mileta. Ne, ovo je stvarno istina, ovo je znači živa istina. A Mile poslao prsten da bi ostala što duže tamo da bude sa sestrom. Bože, drago. Pa dobro, moj se sestrom. Imaš i Zeta i Snajku si dobio sve odjednom. Pa nije problem, plaća, riješimo to. Luka, jel zbog te tvoje diskrecije devojke dozvole sebi da se upuste u nešto više od druženja s tobom? Noge si ti unutra pokrivao. Nisam vas razumijem, mogu pa prostam. Da li se zbog te tvoje diskrecije mnoge devojke upuštaju u to bliže druženje sa tobom, zato što ti uvek ćutiš? Glavno će beli. Pa naravno, vidite nešto, ja tu je bio pristav i normalan momak, znači što je i Stefani potvrdila u svemu, Anđela isto, pa je na kraju uzela Bojanino mišljenje. Ali Anđela normalna kada da se prije sa mnom, nisam se rekao da sam fin i dobar momak, fin prema njoj, kao i sama svakoj djevojci. A na sam Luka isto. Tako da ne mre mi slađi sad nešto. A Luka voli fino. Da nešto nije tako kad je nešto bilo tako. Znači, to je potpuno laž. Evo isto. Znači, to što ona rekla, ako ona ovo negira, onda stvarno ja mislim da... Ne znam, nije iskrena nikako. Nisam, ne, ne. Ja, sve što si rekao je istina, evo kažem, Maš. Sve što priča Luka, sve je istina. Luka, su tebi potrebni snimci da izađu, zato što ti si iz Anđelu šparavalo negirao, pa smo mi imali posle priliku da vidimo sve to. Pa sam ja, to ja tu je bio gospodin šta ima da govorim nešto što sam... Znači, govoriš sada da si gospodin i u slučaju sa Slađom. Ja, majko me. Ja sam uvijek gospodin, ja samo kao, ne, Maša, sad tvrdi, stvarno nismo imali ništa više. Znači, je rekao sam... Kaže da smo imali, bre, šta ti je, si normalno, kaže da smo imali, imali smo. Ništa specijalno, znači, neću ništa da lažem, gledali jednu ispod pokrivača i to je tu, znači, neću ništa da lažem, stvarno tako. Luka priča bajke ispod pokrivača. Bravo, majčice. U spavanke. Odlične bajke pričaš ispod pokrivača, moram da ti kažem. Evo, sasvim se sjetila. Nisam ti puno kad me zvala u krivetu, da si budno sjeti odgovarla te bajke. Tako je, Luka, reci. Moram da priznam, Maša, on se meni mnogo svideo tamo, ali ja nisam smjela da uradim ništa. Sad te sprda. Čekaj da ga čujemo. Ja ništa nisam smjela da uradim jer se on plašio mog muža. Zato što ja imam muža, on se uplašio i nije smeo da bude sam. Pa ste se pokrili da muž ne vidi. Mi smo se pokrili da on meni kaže to i ja njemu. I tako je to sve bilo. Tako, Luka, priznaj, ajde. Sad priznaj, evo. Vladio, ajde budi molim te normalna. I bar budi pristojna i jedno iskrena, bar prema meni. Evo iskrena sam, evo. Šta hoćeš da ti kažem? Šta? Ako te cijenim, onda bar budi iskrena. Pa cijenim i ja tebe. Ako je, a nemoj lagati, samo to ću moliti. Cijenim i ja tebe, pa ne ostavljam prostora da si radio nešto što nisi. Tako da nemoj da me ceniš tako, molim te, ko Boga. Pa šta sam rekao? Ne trebaju mi takvi ni prijatelji, ni tako cijenjeni. Da me neko cijeni. Bolje da me ne voli. Šopljuj me sad, ode, odmah. Ajde, druže, pucaj. Takav si ti prijatelj bila prema Teodori isto. Spremna sam, pucaj. Pa da nemoj me lagati. Tako je, tako je. Sve to što kažeš, tako je. Koju riječ sam kladao? Ne znam, nisam te pao, ja ga nisam ništa razumela. Pa normalno da ne znaš, zato što znaš... Nisam te razumela, ali da ono šta pričaš uopšte, bože... Jeba, dobro, sada bi mi sve po spisku, znači, osnula da sam ja nešto shvatio. A znaš da nisam shvatio, od slađe znaš da se poštio. Ne, ne, nisi, ti si poznat ko pošten čovek i najpošteniji čovek u eliti, tako je. Pa pokušao je da sačuva čast mnogih. Ma šta je, pokušao da sačuva, nije pokušao da sačuva, nego...
Evo, ja sad stvarno ne znam, evo, mislim je stvarno, evo, i žao radi ovoga, zato što vidi nekako što nas sad ponaša, a neću da rekne kako je bilo, ali, dobro, da. Ja samo govorim kako je bilo i za toga stojim, znači ja nisam rekao da sam najmoj... To je zato što ti mrsiš, nećeš da kažeš konkretno, nego opet nešto čuvaš, kao štediš, nećeš da kažeš ta istina. A ne može da kaže da je bilo nešto kad nije bilo. Ali evo, vama se ovdje ne može priča, on kaže pokrili što ti kažeš niste. Zato što on ostavlja prostora, Maša očigledno i ovo je, vidi se ovo, ja stvarno neću da učestvujem u ovim glupostima. Maša, ovo što mi ljepa da napavite, razumeš? Pa daj, ajde, Luka, ispadaš tolerant, ja znam. Ti se prevarla, jel ti stvarno misli da će tebi narod povjerovat nešto? Ne moram da mi povjeruje niko, boli me dupe, bre, ko meni veruje, ko mi ne veruje. Ja znam ko sam i šta sam i ne pravdam se nikome, bre, ne interesuje me, niti mi je to cilj. To si ti, evo, ti si pozvao da se pravdaš ili šta ti je već cilj, ne znam što si pozvao, ali ajde. Pričaj, pucaj, ne interesuje me uopšte. Pa samo pričaj, šta? Šta da ti kažem? Evo, ja ti govorim iskreno, da niti jednu riječ nisam slago, da se mogu zakljati u šta god hoćeš. Jel ti se mora zakljati u šta god hoćeš da... Ma šta da se kuni, zašto? Pa ja reći da sam nešto slago, zakuni se da sam nešto slago. Pa šta da si slago, ne razumem, šta? Evo da ste se pokrivali. Pa nismo se pokrivali. Evo, mas, da biste sa svime rekla da onda me razumije. Šta je, ne mogu da kažem nešto što nije, mislim, šta, treba da kažem sad da mi se sviđao, da sam bila zaljubljena u tebe, šta? Pa ne, ne treba da kažem. Pa ne, vidim da ostavljaš prostora ovdje da je bilo nečega, nije bilo ničega, ne znam šta želiš da postigneš ovim, ali eto, nastavi sa time što si krenuo, mene svakako ne interesuje šta će narod i šta ćeš ti i bilo ko da kaže, ja znam ko sam i šta sam, tako da zaista me ne interesuje. Da se Luka, uopšte šta ćeš da kažeš? Vjerujem da te narod više voli kad si skrati, samo pitanu stvar, da li sam te poljubio? Ti mi reći da ste poljubili? Jesi, poljubio si me u vrat, ne razumem, šta je to? Šta je tu problem? Kaže da nije bilo prijateljski. Sami, jesmo li bili pokrivali? Pa dobro, možda njemu to nije bilo prijateljski, meni jeste i to je to. Prosto ne interesuje me šta on misli. Prijateljski ti dao lešnik, rekle me prislonjen u sebi i da te poljubim. Slađa se s prijateljima, ljubim. Dobro, ajde, nije prijateljski, eto. Da ste ležali prislonjeni. Pa ležali smo u krevetu, dolazio je svako večer dečko u krevetu, se ležao sa mnom, ne sam nisadno. On je uvek ležao u sredini, tu je bila Danka jednom momentu, ne znam ko je spavao sa mnom, uglavnom žene. On je dolazio, uvek legne, mislim nikomu nije to branio, razumeš vašu šta, pa nisam ja tamo došao. Pa ko se još gada? Čekite da čujemo. Luka, reci. Reci. Slušamo te, reci. Pa evo ja kažem, vi sad pitajte i slađu po celinu tu, pitajte bebicu i pitajte to kolo ljuda ako su gledali iza publike, jer ja li ti znači da li šta je to slađu, se pitajte to. Znači, znam da nisam slađu nisa, znam da govori nisteno, niti nja nju želi na okalje, sam bilo kakav način, da paka za to što je tu sreću u nivotu, ali ne možem ne lagati tu, pogotovo sad na kutiti, daj se da nikim vas. Znači, to nema šan, neće to dopustiti. Jel je, znači, stvarno ne ispataš ono smeće prema meni, vidite da ti govorim. To je tačno, ali ona je od tebe napravila lažova sad. Pa ne može ona od mene napravila lažova nikako, znači, jel ja znam šta govorim i znam šta je. I ja znam šta govoriš i ja znam da je istina, zato što sam ja to video. Imaš i klipove napolju da ste pokriveni. Niste se pokrivali sigurno da joj pričaš u spavanku na uvo i da je ljubiš u vrat. Čekaj da vidimo ko će sledeći da se javi, bre. Čekamo zovu sad da kaže da sam i s njim htjela da budem, ali on je htjela. Šta si rekao, majčice? Evo, dobro, nisi htjela da bude sa mnom, izvini. Nisi li ti sa mnom, budaletino, jedno. Ajde bre, beži, nemoj da mi se kapu. On šta je hteo, dobio je od tebe. Nije hteo da bude s tobom sigurno, pa normalno. Pa normalno da dobio. Pa dobro, možda li ti... Pa ne bi se pokrivo džabe, nije mu bilo hladno, sigurno. Ne znam, eto... Nema reumu, pa će da se pokriva. Ima visok pritisak sa potencijalom. Ja ti mogu takve sve, a ne znam, ali može ona. Ma daj bre, beži budale, ja se kunem kome da se kunem, tebi. Eto. Tebi da se kunem, tebi da se pravdam, dečko, ajde bre. Luka, sjaši se. A jel možeš da se zakuneš da ništa nije bilo intimno između vas? Nije ništa bilo intimno. A jel možeš da se zakuneš? Pa zato što ne lažem, kažem da nije ništa bilo, ništa, ali da jesmo gdje pokreveni, da smo se tu mazikali, jesmo, znači ne možem da lažem. Gde ste se mazili? Po genitalijama. Ma evo, neko ne rekli. Ona kaže da se niste ni pokrili, tako da verujem da neće reći ni da ste se mazili. Masirao me, Mašo, jest. Masirao mi je leđa. Jel si na to mislio?
Ne, ne, Nataša, ne, Nataša. I ne verujem da si na to mislila. Masirao je... Znači, jel ste se mazili po intimnim delovima? Masirao je pola kuće, a ne nju, samo. Ali što se tiče toga... Majčica ima fetiš na stopala, on masira stopala isključivo. Ali ima tako nekako od ozgo hvata, nekako nezgodano, onako ima dugačke ruke. Nije da tebe masirao. Nije. Luka, i meni stopala da izmasiraš malo, pošto malo pre neka gospođa isto imala. Jesi ja ti i moj bebi se žele, me napravila lažovom. Pokriću te, jeste, napravila te lažovom, brata, ti je štiti i dalje. Nemoš ti šta mene da štiti, nema on mene šta da štiti. Kad nećeš da kažeš šta ti je masirala i ko je koga masirala. On sad sve što može da kaže, sve što bi rekao sada nadalje bi bila laž, tako da... Nema muža više, Luka, ne poši se i daleko si poljubio. Ja sam rekao šta je istina, da me poljubio u vrat i jeste me poljubio u vrat. A što te ljubio u vrat? Jesmo ležali pokriveni. Jel ste ležali pokriveni, pitate? U pokriveni nismo bili nikad. U krevetu jesmo ležali svako večer, skoro je dolazio kod nas. Kaže, nisi normalna. A šta će u krevet kod tebe, neko ko ti nije ništa, ne razumijem? I ko te ljubio u vrat? Šta će kod mene u krevetu? Kod mene u krevet dolazi ko hoće. Luka, dođi kod mene malo u krevet. Evo, kod nje dolazi ko hoće u krevet, tako da svraci kad si u Beogradu ovde malo. Nisa, utrak sam u Beogradu, eto pa. Možda i Mile voli da svratiš u krevet. Pozovi Pošalinu, evo. Svi ste tu na okupu, znaš. Tu je i ova sestra. Pošto vidim da se smije baš ovaj. Ja sam rekla na tamo krevet. Svi, kogod je prošao pored mog kreveta, sigurna kuća. Ja pričam na tamo. Kogod legne u krevet, dobije nešto, tako da i Luka se omastio, verovatno. Ja na to pričam. Ako je malo glup, taj ne može... Ti rođeš pored slađenog kreveta, ti svrati ponovo. Sam ja, ona je glupa, nisam svače neke stvari. Koje mene ne može svati, sigurno to. A i bebica zna, bebica isto zna nekada umota u foliju. Okej, ali realno sada je iskren i da mi je rekao stvarno da ne ulazim u krevet radi Mile, nisam ušli krevet. Ali ti nisi mogao da odališ pozivu za nešto iz pokrivača. E, to sad. Ne mogu da se smijem. Dobro, okej. Moraš ti sad smijati u nas silu, a znam šta ti primi, znam šta istina, tako da... Tako je, Luka je tu. Luka je tu iz dobre namere, zbog kičme bio, u stvari, nije bio mu slađen. Nikad, pa. Tvrde su nam klupe tamo. Ja nisam rekao da opasi da smo mi opštili ili da smo nešto radili. Ja sam rekao da smo ležali na nekom potrivašen, da sam se poljubio u vrat. I da ste se mazili, to si rekao. Da. Jesam li sa slago, evo neko ona kaže da sam slago, nek rekao, ja lažem, evo. Još malo Luka pa ćeš reći istinu, ajde, taman si rekao sad da ste se mazili. Da su se mazili po rukama, ne bi se pokrili valjda. Da. A dobro, da ona nije bila. A možda ste ono trljali ruke pošto je bilo hladno ispod sebe. A stani, evo ja ću postati sad samo jedno pitanje, što nije, na primjer, Božo Johnsona dovoljno u krevet. Šta što nije? Božo Johnsona dovoljno u krevet. Pa ja sa Božom Johnsonom nikad nisam bila u nekim dobrim odnosima. Pa ti se nisam bila u dobrim odnosima, evo bila si s muškim. A i znamo svi da je Božo Johnson bio šamar na početku. Evo bila si s gačićem, pa i on dolazi u krevet. Ja ne znam da li je kod bilo koje devojke bilo ko dolazi u krevet. Luka, Luka, kaže da je ispod časti da priča sa tobom o ovome, zašto bi on uopšte nikada nešto s tobom? Ispod časti njoj, mislim, meni bi trebalo sad biti ispod časti, zato smo toliki lažo da ne mogu vjerovat da je vaka iskreno. Nek mi napravi muškarca koji će poljubio... Ja bi sad rekao da je bilo i da nije, eto. Kaži slobodno, ajde. Pa reći mi, kaži slobodno šta hoćeš. Ko će sve poljubio u eliti? Kaži slobodno, evo, kaži šta hoćeš. Hoćeš stvarno dopustiti da te naziva svojim blamom? I da ispod časti da je uopšte povezuju sa tobom. Ne, nismo ja i ona bili u mezi. Šta ima da priča se o meni bio kao drug? Ako ste imali nešto, opet ako kaže da si joj blan. Šta smo imali? Luka je dobio lagani peting, zato je svratio u krevet. Dobio je što je trebao. Joj, blama. Otišao posle mirno, spavao čovjek i tamo bio 10 meseci. Bebi, ne smo li bili mi u krevet, ne smo li bili pokreveni. Daj, smara. Bili ste, ja sam to već rekao. Sam si rekao. A smara, ne mogu stvarno, brate. Nema što da... Smara, dosadno si, brate, s pričom ovom, ajde. Čekaj, ne čemu. Drugi slađe za te, neko ona kaže, ako ona vidi. I slađe zna da ja nikad ne lažem ništa. I tako isto, ja sam sa slađom spao u drugom slađom, pošli jednom mjesec i po dana u krevetu. I stvarno smo bili prijatelji. To je prijateljstvo. Evo, neko na početku, ja sam malo pre toj pričao. Luka nikad nije slagao, izlazili su klipovi, tako da Luka i sad ne laže, ja sam rekao to šta je bilo. Evo, samo sekundu potrebe. Ne, Nade, samo pusti sekundu sa slađom po Šalinu. Slađo, da li sam ja ikad nisa slagao? Nikada, nikada, upravo sam to potvrdila. Nikada ništa nisi slagao i da sam mnogo dobar dečko. Ali bio ja, onaj, previše prema tebi nekako...
da sam pio nešto s tobom ili ništa, jel tako? Divan si bio prema meni uvek, jako dobar prijatelj i ja znam, pošto smo ja i ti spavali jedno pored drugog, ja znam koliko puta si otišao kod Slađe Boškoviću. Pa, i da te ona zvala. Da vam tu kaže dvoje ljudi, tu potom da, pa mi smo to videli i Bevce je bio pored nas. Zvala s kim si ti bila? A opet Luka, više se ceni tvoja reč nego sad, dalje rekao Bebica, dalje rekla Slađa. Najbolje je da kažeš ti. Brani argumente. Pa ja, evo, Mato, ja ga tvrdim da sam bio s njom, znači, u krevetu, u krevet, da se je poljubio. Dobro, jesi imao sa mnom nešto, evo, intimno? Intimno nisam imao, mi je mazali se. Pa šta onda, brate, ostavljaš sve vreme ovde prostora da možemo o tome da se priča. Znači, daj Luka, mani me, molim te. Kaže da ste se mazili. I bili smo pokreveni, pa stani, sad ti objasni naravno što ti bila pokrevena. Evo, što kome ja da objasnim, ja nisam dužan nikom ništa da objasnim. Ti pričaj svoje, ja ću da kažem svoje, to je to. Samo govori, mi smo da smo bili pokreveni, da sam se poljubio. Urako, dobro, pričaj šta ko može. Luka, po kojim delovima tela ste se mazili? Ajde da nam malo to više pojasniš. Pa šta imam pojasnit, maženje, mažno, nije niko luk, znate šta znači maženje? Pa ako je ispod pokrivača, ako je ispod pokrivača, onda je ono što mi mislimo. Pa sad opet ostavlja prostora da je bilo nečeg. Čekaj, čekaj, ne čujem ga. Nije bila ništa, previše. Kaka si ti ljigavac, jebote. Nije ništa previše bilo. Previše, Luka. Gde je granica za previše, da znamo? Pa, granica za previše su intimni dijelovi. Znači, nije bilo to da se mazali, jesmo, poljubio, jesam. Stojim i za to kako stojim, znači, 1000 puta. Tako da, nema što bilo, lažno je mi gledati. Dobro, Luka, hvala ti što si se uključio, što si nam donekle razjasnio cijelu ovu situaciju, pametnom dosta. Ko je razumio, shvatit će. Da, ko je razumio, shvatit će, Slađo. Daj, Mašo, molim ti. Šta je rekao, izvini Mašo, šta je rekao? On je sve vreme aludirao da smo mi nešto zapravo imali. Ovo što je rekao, poljubio me u vrat i to... I nije smeo da se zakune da niste imali. Pa šta, da se zakune, Mašo, bre, molim te, ajde. To su gluposti, nemam ja. Što se ti ne zakuneš da nisi imali? Pa evo, mogu da se zakunem, u što treba da se kunem. Idemo na kratku seču od 30 sekundi.